Ona ide svakog petka vozom do Niša iz Beograda u posjetu svom dečku. U petak uveče kreće za Niš, a u nedjelju uveče se vraća za Beograd. O njoj neću da trošim reči. Reći ću samo da je savršen sagovornik, a i saputnik. Znam njen raspored tako da putujemo zajedno. Ona ide zbog dečka, ja zbog nje. U tih 10 sati nedeljno toliko se ispričamo da imam utisak kao da smo u vezi. Samo što ja, za razliku od njega, ne moram da kupujem poklone za rođendane i nove godine. Ne moram da pripremam večeru i smišljam uvek nova iznenađenja. Ne moram da je zadovoljavam na sve one načine na koje on to mora da radi. Ne moram u krajnjem ni da je ubeđujem da je volim. A opet, tih 10 sati nedeljno smo zajedno. Sa kim je ona, u stvari, da li sa njim ili sa mnom? Te 2 zajedničke noći nedeljno su neka mera. I da me danas neko pita da li bi se menjao sa njenim dečkom, ne znam šta bih mu rekao. On je možda ima i previše, i nikakvu i svakakvu, a ja taman toliko koliko mi treba. Pravilo je da ko prvi uđe u voz, čuva mesto onom drugom. Vidjet ćemo, kada se oslobodi mesto pored nje u životu, da li će ga sačuvati za mene, ili će neko drugi, neko nepoznat, uleteti preko reda. Tada ću znati da li su sva ona putovanja imala smisla.